Ajde, krećemo. Čekaj, nismo još krenuli. Ajde, može. Čekaj, kako funkcioniše igra? Igra funkcioniše tako, ja kažem kao ko bi najradije uradio nešto i vi nađete koja bi osoba to uradila i svi pokažemo. Okej? Ajde. Anja? A šta? Jel možemo da počnemo? Može. Ja sam za. I ćao ljudi, ja sam Saša i danas sam konačno s novim videom, ali malo drugačijim nego inače. Znači naravno da Luki stižu poruke. Danas imam nešto sa društvom prvi put, tako da ćete sad imati prvi put priliku da ih upoznate. Tu su Luka, Filip i Anja i radimo Most Likely to ko bi najradije. Krećemo na prvo. Ko bi najverovatnije slušao klasičnu muziku? Jo bože, znači niko. Ajde. Ajde, pričate sad. Šta se stavio? Sada. Pijede. Ja sam za. Nastroja sam Filipa. Luka, kako ti slušaš klasičnu muziku? Kunem se života Gaga je jako klasično. Ti slušaš Cash. Cash, samo cash. Znači ti slušaš Cash. Pre par dana čuo Labudovo jezero i htio sam to da pustim. Majke mi, neko je puštao i ja sam bio pozorno, baš mi se slušao Labudovo jezero, ali stvarno. Ajde dalje, ne znam se. Je dobro. Bukvalno to što je Gaga snimila jazz album za to slušam. Sljedeće. Ko bi najverovatnije otišao u muzej? Koji muzej? Aha, u muzej. Jako dobro pitanje. Novosadski klub, najpoznatiji su da I muzej. svi smo odgovorili tačno na ovo pitanje. Ko je? Ja sam stavio sebe, naravno. Def, Luka, to što on Sam ja kad te umetnik, god ja se odputuje, izvinjavam. nisi umetnik nego voliš da se to Ja sam po obrazovanju umetnik. On se Promovirani slika. umetnik, izvinjavam On se. se samo slika po muzejima. Realno vreme Instagrama da li bi išao. Ko će najverovatnije biti bogat? Bogom se između dve osobe. Ja znam. Čekaj. Ajde, da ne bude seljanka, stavit ću mog prijatelja Filipa. Ajde, ovako. Ja sam svoju drugaricu. To ću definitivno biti ja, da. Naravno da mene niko nije stavio, zašto ja samo trošim na alkohol i na provod. Realno Filip najviše zna da štedi. Tako da zbog toga bi njega I nema stavio. zarade. Da, istina, pametno. Da, budu možda utrošiš da bi... Ali realno, Da. Filip najbolje zna sa financijama. A ja najmanje. A Luka ne zna da sabere pare. Ne, ima sljedeće, ko će najverovatnije biti siromašan. Ajde. To je, sviđate mene. Je to stvarno pitanje? Da! Ja neću da odgovorim na ovo. Zašto? Pa zato što niko neće biti. Ovako, sljedeće. Ko će najverovatnije najviše srca slomiti? Šta je bilo to budem ja, tako da... Ja mislim da će Anja. Anja. Hvala. To bi pokazalo onako nekako i... Bukvalno iz dosadašnjeg iskustva ne verujem da će se Protivne priče nam ukazuju da to... Verovatno će se samo nastaviti u tom smeru. A njoj inače niko ni ne Može vi piše. mene nastaviti, ali... Onda sljedeće, ko bi najviše para dao u humanitarne svrhe kao? Ko bi najverovatnije dao najviše para u humanitarne svrhe? Stvarno, ja ne znam. Bukvalno ne znam koga. A u stvari da, Anja, ja Sam čak i Anja, zato što je ona tako ona bukvalno, kerovi, da, to. na sve lutalice ona pada i Da, tako da možda trebao sam Anja. zbog toga. Ko je najčešće drama queen? To je... Pogotovo kad malo popi. Kad malo popi, kad ti to malo popiš. Ponovo počela da pijem, a kad sam ja to prestala, ja pijuckam. Sljedeće, ko će najverovatnije da se blamira u javnosti? Kome su kao najveće verovatnoće? Bože, zašto ti svaki odgovor Luka? Ovo je neko stvarno. Znači ili Luka ili Anja, realno. Dobro, Anja isto ima potencijal, nije da... Da. A ko ima najmanji potencijal, realno? Filip. Da on nas Ja- predstavlja ne, kao ja neko sam- jako loše. Bukvalno je tako namestio pitanje da sve on bude kao jako dobar. Se skonta. Sve najbolje za njega. Ko će najverovatnije da prvi stupi u brak? Ovo je bez razmišljanja, znam. Da. Ja ne znam šta da odgovorim za ovo. Bože, pa naravno da ne znaš vidiš ti. Ja sam sa Anja stavio. Šta ste ti stavili? Svi smo svi. Brate, ja neću pre 30. Brate, ti si bio najduže Nikad vezi imaš ikada. skoro 30 žao. Ko bi najverovatnije ubio nekog slučajno? Znači, gde si iskopao pitanje? To 100% Luka. Ja stavio Anju. Pa tu je mrtva Mislim, trka. ja trka, realno. Anja bi nekog ono... Da, špikom možda ili ti se nečim. prosto to i meni desilo. Da, i on bi zvao Luka. Zove Ovdje me. svaki To, bukvalno. I onda bi ja verovatno još nekog Luka bi me doprećio, da. A ko bi najverovatnije umro od nečeg glupog? Znači, ti si meni rekao kvalitetna pitanja. Pa ovo se pa... Kako bi, a glupo kao misliš nekom... Pa od neke gluposti, bukvalno da Tipa zapadne, padne i da, da, tu ja. Luka definitivno. Znači ti si u Egiptu, ne znam, onako.
onako za ravan. Bukvalno sam zapeo za Ništa. liniju i polomio sam prst. To neće nikad zaboraviti. Ja sam isto zapeo za svoje vrata i polomio prst. Dobro, ko bi najverovatnije zaboravio na nečiji rođendan? Jo, brate, znači niko drugi nego... Ja. Anja. Svači zaboravlja, bukvalno. Kao ono pita od tog meseca, kao, kad je kao Filipa rođendan? Kao, kad je Saši? Dobro, bolje da proverim. I pita i taj dan. Bukvalno. Ko bi najverovatnije pobegao i pridružio se cirkusu? Ovo je Neću rano. više da sigram ovoga, čao. Volim što niko ne zna, uradi ovdje Nikolu. Bukvalno svaki pitanja ja. Rekao, niko ne zna da uradi ovdje Nikolu, tako možda odati. Ne, ali Anja mi pričala sa životinjama, na primjer. Čekaj, ne da sam... A Luka bi bio majmun. Hvala. Ja ne. Aj, sam sam sebe stavio također. A ko bi se najverovatnije udao bez ljubavi? Mislim, pa Da. Realno, Luka zbog papira. Luka. Pa je da, Zbog papira. da, ja ću to da uradim. Da mi treba mi španski pasoš, šta? Ko bi se najverovatnije selio iz stana zbog bube? Nije, aj ne su petete, ja stvarno nisam toliko imao. Zbojim se. Bube. Pa niko Saša, ne... ko bi se Španiji, iselio iz Buba. stana zbog bube? Pa kao da je toliko drami. Kao ja. Ne bih ja. Kao ne. Šta brate, koliko sam buba imao u Španiji, se sećate? Ko bi najverovatnije poslao pogrešnoj osobi da je voli i da joj nedostaje? 4 sata. Znaš kako mi se pogrešno je osoba? Pa kao kreneš da pišeš jednom liku, pošalješ drugom. Kontaš u tom smislu. U stvari možda Luka, on je tako nevaran. Da, definitivno Luka. Da, Luka. Ja sam stvari onaj. Što ona tako ima ispade. Pa da i ona je nemar. A ko bi najverovatnije zaboravio ime osobe sa kojom je? Kao neka ja tačno kurica. znam ko, ovo je dečko. Dobro me šovite. Filip. Možda je stavili Filip, a ne Luka stavio sebe. Ne bi ti to zaboravio. Pa, Ti ti godiš koji računao proučavaš. svemu jebeno. Da, ali ne u imenu. Ti bi znao kako se toj osobi zove frizer bukvalno, a ne, mislim sve ono bi znao. Dobro, to je istina. Ali kad je tako Nego nešto Saša teo jednu nebitno, sebe. ne, kad je to, kad je, šta? Teo si sebe jednom da staviš, pa kao ajde. Ne, kad je nešto nebitno, onda bi zaboravio stvarno. Ko bi najverovatnije bio dobar špijun? Pa Saša iskreno, da. Saša bi i ovako je dobar špijun. Ljudi, pazite se. Ne da Bože se svidite Saši, ne. Ja, užas. Da, ja sve iskopam. Kome bi najverovatnije dosadio njegov partner posle 2 nedelje? Znači, bukvalno bez Kako? razmišljanja. Kome bi najverovatnije dosadio njegov partner posle 2 nedelje? Jasno, kao da, bukvalno. Treba. Ko? Ja sam Anju, brate. Ja. Ja sam sebe. Ja mislila Luka, ali jeste tu sam ja, da. A ja, Anja, definitivno. Anja, ako izdrži 2 Kako ja dana. previše mu se sviđam, kao baš mi daje jako puno pažnje, nemoj kao. Da, ali ako ne To je da, zato što sam onda... bila u previše dugoj vezi, pa sad Dobro. kao me stvara sve. Jasno. Ko bi najverovatnije do kraja života jeo nezdravu hranu? I ovo isto bez razmišljanja. Mislim, a ima negde Luka i Anja. Da, Ne, ko bi do kraja života jeo napolju, to je ali jasno. slažem se i za nju, zato što Anja, ono... Da. Anja kao jedem zdravo i kao ajde kao za doručak, I onda kao nalik mi po sladoled, polu. kao zato što ima najmanje, Zato što da, rekli smo da mogu idem sladoled, pošto je to slatko i kao... kao najmanje Nije toliko kalorija. kalorija. Pa može posle treninga. Sljedeće pitanje je ko bi najverovatnije postao predsjednik? Saša, Meni Filip. Filip. Da, zato što on tako neko Meni ti ima zašto ima- taj stavi pristup i voli da isto. A Saša neko mi je, tako bi mogao da... Bukvalno. A ko U bi filozofiji i psihologiji. Ajde. Sljedeće, ko bi najverovatnije proveo dan ne radeći ništa i ako ima gomilu obavezu? Svi, ali Ja ovo mislim smo Saša. Znači eto, da se nismo sad našli, Saša ne bi ni objavio video. Ko zna još koliko, tako da zaglavite vam se. Ko bi se najverovatnije isplanirao na prvom dejtu? Više šta se stavio? Anja. Realno, Anja, Anja. zato što... Ajde, objasni. Ne pojma ili padne, ili mi ispade nešto iz ruke, prosto po sebi su nešto Bukvalno, uletiš se. A ovo su sva što sam našao, imate vi još nešto? Ko bi najradije obukao trenerku i košulju zajedno? Jako dobra.
definitivno. Saša kad nađe kombinaciju, to je iako možda trajno. ne bi tako pomislili nešto za njega, ali da. Da. On obuče gornjak i šta je bilo ono? Trenericu. Godne, To ide. ali jednom je Nikako došao ne ide. u Ja ne znam. restoran, znači ja i Oli u restoranu, on dolazi u trenerci sivo i košulja gore, kao top. Da, ali mislim da ima neki desilo. dobar. Da. Ne, ali to je zato što je... Nebitno. Bila ima priča iza toga. Ajde, dobro. I eto, to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se svidelo, obavezno lajkujte. Ako želite još videa sa njima, ako su vam bili zanimljivi, obavezno lajkujte i pišite dole komentare. I vidimo se u sljedećem videu. Poj, poj! Eto. Možemo to sad da gledamo, a? Nećemo. Ajde samo vidim Hoće. kako.